Pozdrav, danas nastavljamo sa drugim delom osnovnih akorada. Prošli put smo kao prvi akord napomenuli A-mol, a pozicija prstiju je bila sledeća. Prvi prst je druga žica, prvi prag, drugi prst je četvrta žica, drugi prag i treći prst je odmah ispod, treća žica, drugi prag. E-dur se dobija tako što poziciju svih prstiju podignete za jedan gore. Evo ja ću to polako uraditi. Pozicija prstiju je sledeća. Prvi prst, treća žica, prvi prag, drugi prst je peta žica, drugi prag i treći prst je četvrta žica, drugi prag. Kao i kod svakog akorda trebate proveriti da li su vam tonovi ujednačeni. E-dur i E-mol se razlikuju samo u tome što se podigne prvi prst. Podizanjem prvog prsta dobijate akord E-mol. Vraćanjem prvog prsta na treću žicu, prvi prag, dobijate E-dur. Sledeći akord koji ćemo napomenuti, odnosno uraditi, je G-dur. Pozicija prstiju je sledeća. Drugi prst je peta žica, drugi prag. Treći prst je šesta žica, treći prag. I četvrti prst je prva žica, treći prag. Postoji i druga pozicija za ovaj akord. Sve zavisi kako je kome lakše da uhvati ovaj akord. Može i ova kombinacija. Prvi prst, peta žica, drugi prag. Drugi prst, šesta žica, treći prag. I treći prst, šesta žica, treći prag. To je akord G-dur. I ostao nam je od osnovnih akorada još C-dur. Pozicija prstiju je sledeća. Prvi prst je na drugoj žici, prvi prag, pa onda treću žicu G preskačemo. Pa je drugi prst na četvrtoj žici na drugom pragu, evo ga, pa je treći prst na šestoj žici na trećem pragu i odmah ispod njega je četvrti prst na petoj žici na trećem pragu. Kao i kod prethodnijeg akorda, svirate svih 6 žica. Vežbu koju možete uraditi za ova 4 akorda je ista kao i prethodna. Možete ovako. E-dur, E-mol, G-dur, C-dur. Ova vežba je malo teža jer su poslednja 2 akorda malo teža nego prethodnih 6. Takođe uz osnovni ritam. Takođe i ovu vežbu možete vežbati 10 minuta dnevno, ko može više, još je bolje. Zapratite naš kanal za nove materijale.